Na današnjim parlamentarnim izborima pravo glasa ima preko 6,5 miliona građana. Izbori se održavaju na 8.368 biračkih mesta širom Republike Srbije. U isto vreme održavaju se i pokrajinski izbori u Vojvodini, kao i lokalni izbori. Krizni štab za borbu protiv virusa korona naglasio je da se podrazumeva da članovi biračkog mesta nose zaštitnu opremu i da se poštuje fizička distanca od minimum jednog metra. Mi smo se prošetali ulicama Zrenjanina i pitali građane šta očekuju od ovih izbora. Primetili smo i da je veliki broj građana nosio zaštitne maske prilikom glasanja. Kakva su vama očekivanja i šta mislite ko će dobiti ove izbore? Za ono koga ja sam glasala. Koje su vama želje za ove izbore? Pa ja mislim da se promeni dosta ovde u ovom gradu Zrenjaninu. Pa očekujem dobro, bolje očekujem i očekujem da bude, već je bolje, već se vidi napredak i da je bolje i očekujem puno da bude još bolje. Šta mislite, ko će pobediti? Pa Vučić. Izlazite na izbore danas, da. Šta očekujete, kakvi su vama ciljevi, šta mislite šta će ovi izbori doneti? Pa poboljšanje u svemu, šta drugo da kažem, ne? Zavisi koga izaberu. Menja se politika, menjaju se ljudi, ja mislim da će se promeniti i politika. I da će do ljudi doći svesti ovi mlađi koji dolaze. Da će odbaciti onaj deo iz komunističkog vremena, sad se deca menjaju, drugčije se školuju, drugčije svest. I oni vide da perspektiva je sad u nekoj malo većoj nauci, tehnologiji, šta ja znam, i gostoprimstvu. Šta mislite, ko će dobiti ove izbore? Vučić, zagarantovano. Mada nisam za Vučića, ali dobit će zagarantovano. Mislim, volim sve njegove te radnje koje radi i pregovore što vrši sa Kosovom i sa Crnom Gorom. Crna Gora me malo iznenadila sa njihovim ponašanjem. Glasao sam. Ne očekujem ništa naročito, želim samo da se produži ovo što je počelo, pa valjda će biti bolje, znaš, za vas mlade. Uostalo danas glasamo za vas mlade. Moje su želje da zdravlje i napredak. Građani se nadaju lepšem i boljem životu i da će se njihove želje ostvariti.